Everybody get your fucking hands up. Danas je sunčano utorak, ja mislim snijeg, ne znam. Ja sad ustup, onaj, iću danas možda kupovat patike i hlače, tako to. Sreća pa sam znači sve sam namjestio što se tiče mobitela, on je meni mobitel cesno i sve. To sam sinoć namjestio, onaj, tako to, ali ja sam njemu vratio, odmah. Oaj, to je prost. Fino, hvala. Niđe oblaka. Nijem ja sad, ono, vidi. Nijem ja sad da se operim zubi, da se obuđem. Trenet sam ovoj. Onaj. Pa, što se vidi kad mi je onda. Pa ću onaj. Staviti ovdje. Kamer, pa da slibim, ono. Kad piše biljaka. TV vlog iz njan sredzivanja, ali tek sam ustao podrećnjac mi do plafona. Od plafona. Eto pa se čujemo. Evo onaj ovu. Ponesim tablete dole, pošto su uredne kujin. Pošto dole mati nešto radi, nijem pojma. Ovo sad za Uskrs, pa ja mislim jaje, nešto uglavnom radit, ali i sutra neće biti petak, ona, pa to nešto radi, nema pojma. Ja sad to snimim, tu ovdje, na prozor tamo. On se zjeva, ja vidimo se kad ja. Siđem dole, kad dočekujem i 100% ću negdje morat ići. To jest, morat ću ići da kupim patike, ali prije toga. Eto. Nisam dočekao, nego zaboravio tu ksicu. I moram otići kupit kruh. Uj! Ja armara sve izbuka, čekaj će, šta je u čampionu, a ja nijem godi idi u čampionu. Čekaj, idem stavno moj kofinu. Ovdje je dobro, a jeba tu mati. Za skeć što smo pravili, on je sebi radio, kad je sad meni. Ona je tako, smo se tako. I što će sutra biti, ili danas, moj skeć da smo radili, pa sam dao njom da on to izetuje, malo ljepši. Eto daj sad kut kru, pa se vidimo. Hej, čao.
ovo to bilo, znači što se tiče ovog vloga, ja sam to tio da vam kajem, ja se trenutno nalazim u Novom, stao sam ispred neke rasvjete. Onaj, pošto se ne vidim, ja ću ostati nakon onako, sutra idem kuć, ako vam se vidio ovaj klip, vlog, ostavite like, share i subscribe, i sljedeći klip, golf iza nas, aj čao.